Zdravo svima, danas sam tu sa novim videom koji ste mi tražili, dakle moje iskustva iz srednje, osnovne i išla sam u osnovnu školu Majko Jugović i dole u Zemunskom parku. Od sve četiri obrazovne ustanove koje sam promenila, dakle mislim na osnovnu, dve srednji fakultet, osnovna mi budi najlošija sećanja. Bilo je jako loše odeljenje, jako loše sklopljeno jednostavno odeljenje. Nije to funkcionisalo nikako, cijelo odeljenje je bilo podeljeno u grupice. Nikada nismo bili svi za jednog, jedan za sve, apsolutno nikada. Mislim da ne mogu da se setim jedne jedine situacije za tih 8 godina da kažem da smo baš bili onako... ne, čak i na maturi nismo bili svi nešto da kažemo zajedno i tu smo se čak i raštrkali, onda možete misliti o čemu vam pričam. Što se tiče učenja u osnovnoj, do petog sam bila naravno odlična, mislim nije naravno, ali bila sam odlična. Posle toga sam vrlo dobra, mene su hormoni jako rano uhvatili, odnosno pubertat konkretno uhvatio me u 7. razredu, držao me 7., 8. je već krenuo da me popušta i držao me 1. srednje nešto malo, slabo. Uglavnom 7. me onako baš uzdrmao, da mi je poruka. Da, ukoliko želite da vidite što imam u mom telefonu, iako je razlupan, pišite mi dole. Ovo je dobro, sa druga tema, eto da vam kažem, popustila sam u 7. razredu, posle sam se opet vratila. Tako da, u svakom slučaju, to što sam popustila u 7. nije mi dozvolilo da upišem srednju koju sam želela, o tome ću već pričati kasnije. Dakle, jedina svetla tačka kada pogledam unazad vezano za tu osnovu je moja bivša najbolja drugarica koja je sedela samo u klupi. I, iako smo se ona i ja posvađali, evo ne pričamo već godinu dana, išla sam u dve srednje škole. Prva je bila opšta gimnazija privatna u Novom Sadu i druga opšta gimnazija isto Branko Radičević u Pazovi. Da, Novi Sad i Pazova, dobro ste čuli, strašno. Ovako, razlog zbog kog sam otišla u Novi Sad posle osnovne je to što sam ja u to vrijeme imala sam neku ideju u svojoj glavi, ne znam da li je s vama sad trenutno tako, pošto verujem da ima devojčica koje me gledaju koje su još uvijek u osnovnoj školi. Ja sam imala neku ludu ideju u svojoj glavi da ja hoću sa mnom gimnaziju i ništa drugo osim gimnazije. Zašto? Pojma nemam. Uglavnom, sada kada bi me neko pitao, najmanje bi mi preporučila da upiše gimnaziju, zato što sa gimnazijom, bukvalno, kasnije, ako nećeš da upišeš fakultet, možda se uhvatiš za uši i da igraš. Tako da mislim da je bolje upisati neku zanatsku školu, definitivno, jer ti posle zanatske možeš da upišeš fakultet koji nema veze sa tom školom, tako da, bukvalno, samo da imaš neki zanat u rukama. Ja, na primjer, sad nemam ništa. Ja da nisam upisala fakultet, mogla bih... Ne bih mogla ništa. Uglavnom, kako se zove, upisala sam gimnaziju u Novom Sadu zato što sam se puno zezala u tom 7. razredu i nisam mogla da upišem jednu gimnaziju u Beogradu. U to vreme, pre 5-6 godina kada sam ja završila osnovno, mnogo je viši bio kriterijum nego danas. Kada sam čula koliko je bodova trebalo za upis ove godine u Zemunsku gimnaziju, ja sam pala na teme, jer je u to vreme pre 5-6 godina trebalo 90 nešto bodova i za sve gimnazije je bilo tako, bukvalno nijedna nije bila ispod 90. Ja to nisam imala i jednostavno, a toliko sam žela gimnaziju i ništa. Mama je poznavala direktora te gimnazije u Novom Sadu u to vrijeme i jednostavno pitala me da li hoćeš da probaš tamo. U krajnjoj granici možeš i da se prebaciš, ali ja sam rekla da hoću što da ne, još i meni u to vrijeme Novi Sad bio prelep grad, mislim i danas, ali tad sam onako baš bila nekako fascinirana Novim Sadom. I ništa, ja se tu popakovala, otišla tamo, tamo sam inače bila u internatu, dakle bila je onako, internat je bio u sklopu gimnazije. Bilo je 2,5 godine koje sam provela tamo. Sada ću reći i uvek ću govoriti, to je najlepši period u mom životu. Dakle, sad kad se osvrnem sa svojih skoro 21 godinu unazad, te 2,5 godine u Novom Sadu su definitivno najlepši period u mom životu. Nemam šta puno da kažem, ljudi su bili zaista savršeni. Jednostavno, za te 2,5 godine ja se ne sjećam da sam se sa bilo kim nikada posvađala. Ako sam se posvađala, to je nešto bilo sitno i nebitno. Nikad se nije desilo sa nekim nepričom, nikad nije bilo nikakvih podbadanja, nikakvih nekih... Jednostavno, nije bilo zlih ljudi, to je ono što najbitnije. Nije bilo zlih ljudi, nisi imao s kim da se posvađaš. Dakle, posle toga sam se ispisala, znači posle 2,5 godine u Novom Sadu ispisala sam se. Htjela sam da se vratim u Beograd, da upišem ovdje 10. beogradsku gimnaziju, koja mi je bila velika želja još i u osnovnoj. Dakle, 10. ili Zemunska. I otišla sam u 10. gimnaziju, ponela svoje dokumenta, svoju, ono, kako se kaže, s ocenama.
uvek kad snimam, meni stane mozak. Svedočanstvo. Svedočanstvo sam ponela, otišla ja kod direktorke u 10. Direktorka onako me pogleda, što bi se rekla, odmeri me. Nije mi uzela ni dokumenta, apsolutno ništa, rekla je kao ne. I mislim, znate, ja se sad tu našla u čudu, ja kao što... Molim? Molim? Ste razmišljali o tom da mi uzmete dokumenta? Ne? Okej. Okay. I uglavnom ona kaže ne, kao mi ne primimo decu iz privatnih srednjih škola. I rekao, molim? Nisam vas dobro čula. Da li to piše negdje u zakonu? Šalu na stranu. U svakom slučaju, to je jednostavno neko njihovo pravilo, nepisano, što bi se reklo, ili njeno pravilo u njenoj glavi. I ja šta ću, gde ću, aj trči u Zemunsku. U Zemunsku su bili jako prijatni za razliku od tih ljudi iz desete, odnosno konkretno direktorke, ni sa kim drugim nisam pričala. U Zemunsku su baš bili fini gore. Pričala sam sa direktorkom, direktorka mi je rekla da im je društveni smer apsolutno pretrpan da ni oni ne mogu više da stanu, znači imaju preko 40 u svakom odjeljenju i ponudili su mi ako hoću da idem na prirodni smer, što sam ja naravno odbila, zahvalila se naravno i odbila zato što jednostavno ja nisam ta osoba za prirodni smer. Da, i onda u svakom slučaju moja razredna, bivša razredna iz Novog Sada je meni predložila, meni i moja mama je predložila da se ja upišem u osnovnu školu, da se ja upišem u gimnaziju u Pazovi, zato što je njen brat direktor. Njen rođeni brat je direktor gimnazije u Pazovi, onda kao to nešto, mislim, nije to bilo preko veze, nema tu šta da bude preko veze, tu se tamo svako može da se upiše, kao i bilo koju drugu školu osim desete. I u svakom slučaju, kao ajde, ja nešto nisam bila za to, ne da nisam bila, mala je reč da nisam bila za to. Ali mama je kao rekla, pa dobro, ajde samo da ne izgubim pravo za školovanje, pošto imaš određen broj dana koliko možeš da budeš ispisan iz jedne škole pre nego se upišeš u drugu ili gubiš pravo na školovanje. Tako da su mi rekla, dobro, ajde. I mama je rekla, nema problema, te kad budemo našli drugu školu, nije problem, prebacit ćeš se. Tako da uglavnom ja upazila, uopšte nisam krenula sa idejom da ću ja tamo ostati, da ću ja tamo maturirati, da će sve to biti super kao što je. Ni u jednom trenutku nisam zažalila što sam otišla u Pazovu i što sam ostala tamo. Ljudi su zaista sjajni, ne mogu, u ovom trenutku ne mogu da kažem ni za jednu jedinu osobu iz Pazove da je loša, da mislim nešto lošo o njoj, zaista... Bilo je fino. Svi smo imali fair odnos jedni prema drugima, bar s moje strane, gledajte koliko sam ja umjela da primetim. Ja nisam primetila za tih godinu i po dana koliko sam ja išla kod njih da iko ikada poželao nešto da mi napakosti i da je nešto, ne znam ja šta. Pričanje iza leđa postoji, to je bilo sigurno čak i u Novom Sadu, toga ima svuda, takvi su ljudi. Ali meni u facu nikad niko nije ništa rekao, što je u ovom slučaju i dobro, zato što je meni ostalo fino mišljenje o njima. Zaista, stekla sam par ljudi za ceo život i u Pazovi i u Novom Sadu. To su ljudi sa kojima se ja i dan danas čujem, viđam. Moja najbolja drugarica sadašnja iz Pazove, nju sam tamo upoznala, moja Ninica, videli ste u vlogu. Snimit ćemo, tražila mi jedna devojka da snimim best friend tag ili kako se već zove, tako da ćete vidjeti, imat ćete prilike bolje da upoznate. Uglavnom Nina je to osoba koja, pored moje mame i dečka koja me najviše podržava. Molim, evo snimam. Da, stavila sam manju memorijsku. Kad dolaziš? Boyfriend. Znate kako to već funkcioniše. E sad, gde sam ja stavila? Šta sam pričala posljednje? Pojma nemam. U svakom slučaju, ono što sam htjela da vam kažem, dakle, sada sam na fakultetu. Na fakultetu je totalno druga priča nego u srednjoj i osnovnoj. Na fakultetu su jednostavno u amfiteatru, pored tebe postoji tu još jedno 600-700 ljudi i jednostavno one ljudi koje upoznaš, ja smatram na fakultetu ne možeš toliko da se zbližiš nekim osobom, ja sam upoznala par devojaka, fine su, stvarno nemam apsolutno ništa, znači samo reći hvale, ali nema te konekcije, zato što se neki savjet čujem za vas devojčice koje ste u srednjoj ili u osnovnoj, verujte mi, uživajte u dobu u kom ste. Nebitno da li ćete poslije toga ići na fakultet ili ćete početi da radite, ne zna se šta je gore, mada verovatno je gore da počete da radite. Uživajte u tom dobu. Ja sam, zahvaljujući mojoj mami, uvek bila osoba koja je uživala u trenutku u kom se nalazi. Znači u ovom trenutku u kom sam sada, ja ću uživati u njemu i neću razmišljati šta je bilo juče ili šta će biti sutra, i jednostavno od toga nemate ništa. Dakle, uživajte, pogotovo ako ste u osnovnoj školi, skupljajte bodove da možete da upišete srednju koju hoćete. Verujte mi, sa faksom je malo lakše, možete da upišete i privatnije u krajnjem slučaju,
ali verujte mi, svaki bod vam znači, svaki. Ja sam jednostavno bila osoba koja imala sreće, išla je u privatnu i srednju i fakultet, tako da ja nikad prijemni nisam radila. Bila sam pošteđena tog svog stresa. Tako da, eto, to je to što sam htjela da vam kažem, neki moji mali savjeti, samo budite svjesni doba u kom ste, uživajte u svakom trenutku, nedostajaće vam to kasnije, verujte mi, meni nenormalno nedostaje srednja. Koliko god sam ja u svojoj glavi puta pomislila tokom srednje, jao, jedva čekam da završim, jao, jedva čekam ne znam šta. Sad bi se vrlo rado vratila. Dakle, uživajte u dobu u kom ste, učite. Znači, neću da zvučim kao vaša mama i kao vaš tata, ali učite, izgubit ćete sve živce na prijemnom ispitu, verujte mi. Zato što će vam nekad znači pola boda. Znači, 0,5 bodova može da vam odredi da li ćete upasti u srednju koju želite ili nećete. Tako da, pazite što se toga tiče. I to je to, družite se. I jedna stvar vezana za osnovnu školu, pošto devojčice većinom imaju izgrađen stav u srednjoj školi. Što si stari, imaš izgrađeniji stav u sebi i manje stvari mogu da te povrede koje si pričaju o tebi ili tako nešto. Ali što se tiče u osnovnoj školi, ljudi tada nemaju izgrađen stav u sebi, to je činjenica. Nemojte da dozvolite da iko utiče na vas. Znači, ovo će zvučati kao kliše, ali vi ste takvi kakvi ste, vi trebate sebi da budete najbolji. Ne da budete egocentrični, narcisoidni ili ne znam nešto, ali vi ste takvi kakvi ste, vi ne možete da se menjate i ne trebate da se menjate ni zbog koga. Dakle, loše osobine treba korigovati naravno, ali ne treba se menjati ni zbog koga. Jednostavno, onaj koga želi da vas promeni nije vredan vas i to je to. Ja bih voljela da, ne znam, da je menimo to neko da kaže u osnovno, mislim, sad sam se pogrešno izrazila, verovatno mi je mama i govorila, ali ja je nisam slušala. Voljela bi da sam ja sama sebi htjela, mogla da kažem tu osnovu, to sam htjela da kažem. Ja sam se previše obazirala tada na mišljenje, apsolutno sada u ovom trenutku nebitnih ljudi. Ne znam što da vam kažem, pokušajte da se ne obazirate, znam da je teško, ali vidjet ćete za par godina kad se budete okrenuli unazad sve to što To je možda čak i najbitniji savjet u celom ovom videu. Nadam se da vam se ovakva vrsta videa svidjela. Ako želite pričam još o nekim temama, ako želite vlog, ako želite bilo šta, pišite mi dole kao i uvek. Možda za petak već znam šta ću. I hvala vam puno što ste gledali ovaj video. To je to, hvala vam puno, vidimo se u petak.